Ponosan sam na činjenicu da sam više od 4 sata danas razgovarao sa predsednikom Raulom Kastrom, da smo razgovarali o prijateljstvu Republike Srbije i Republike Kube, o tome kako da to prijateljstvo političko unapređujemo, kako jedni drugima da pomažemo u svim međunarodnim forumima i institucijama, ali i kako da preduzimamo konkretne radnje na poboljšanju ekonomija i Srbije i Kube. Obavestio sam Raula Kastra o tome kako smo bili u Marijelu i na koje sve načine smo zainteresovani. Već postoje kompanije koje su zainteresovane da dođu, da ulažu i da investiraju ovde u slobodnu zonu Marijel na Kubi. Ministri za zdravlje su imali odlične sastanke i razgovarali kako da zajednički prave i vakcine i lekove u budućnosti. Ali smo razgovarali, rekao bih, i o svim globalnim problemima i čini mi se da Kuba i Srbija po mnogim pitanjima misle gotovo apsolutno isto i da jedni drugima podržavamo i nezavisnost, suverenitet i slobodu koje su naši narodi izborili. Takođe, od Raula Kastra sam mogao mnogo toga da naučim o istoriji Kube, kubanskoj revoluciji, koja i dalje predstavlja nadahnuće za sve narode koji žele da čuvaju svoju slobodu. Ja sam preneo poziv i Raulu Kastru i svima iz kubanskog rukovodstva otvoreni poziv, službeni, oficijalni poziv da posete Srbiju, verujući da još mnogo toga možemo zajednički da napravimo u budućnosti i da ostvarimo veoma dobre rezultate po pitanju i boljeg i većeg životnog standarda naših građana. Razgovarali smo i o razmeni u sferi kulture, sporta. Mislim da ćemo uskoro u Beogradu imati i kubanski nacionalni balet. Takođe želimo da i kubanski narod bude više upoznat sa kulturom Srbije, srpskom kulturom u celini. I imat ćemo i ulagat ćemo više novca kako bismo se bolje poznavali i kako bismo se još bolje razumeli. Posebna poglavlja i za mene veoma značajna činila je poseta muzeju Hosea Martija, kao i izložbi fotografija koje je organizovalo Ministarstvo spoljnih poslova Kube Fidela Kastra, iz kojih sam mnogo toga mogao da naučim ne samo o istoriji Kube i o njenim velikim liderima, već i o ključnim vrednostima za budućnost svih slobodarskih naroda koji se bore za očuvanje svoje nezavisnosti, teritorijalne celovitosti i suvereniteta. Srbija i Kuba su izrazito prijateljske zemlje, bićemo još bliži jedni drugima i verujem da ćemo našu političku saradnju na najbolji način konkretizovati i kroz dobre ekonomske rezultate. Nekoliko veoma konkretnih stvari, ja mislim da smo blizu konačnog dogovora oko... Mi već kupujemo kubanske vakcine, ako bismo krenuli da ih proizvodimo zajedno, mogli bismo još mnogo više da zaradimo i jedni i drugi. Ali smo mi u svakom slučaju spremni da kupujemo još više iz Havane i sa Kube. Znate, da biste doveli neku fabriku da uloži u neku zemlju, morate da prođete bezbroj provera, da imate mnogo razgovora, ali mislim da smo na dobrom putu da dovedemo i investitore na Kubu. Takođe, u oblasti poljoprivrede, naši stručnjaci iz Instituta za ratarstvo i stočarstvo razgovaraće i pomoći svojim kubanskim kolegama u prenosu znanja i kako i na koji način najbolji rezultati da se postižu u poljoprivrednoj proizvodnji, čak i u određenim sadnim materijalima. Što se turizma tiče, i juče kada sam ulazio na predavanje na univerzitetu u Havani, bilo je nekoliko Srba koji su me pozdravili i ja mislim da Kuba nikada u modernoj istoriji nije bilo ovoliko prisutno u srpskim medijima, što će po sebi doneti drastično veće povećanje srpskih turista, ali na tome moramo još mnogo da radimo još mnogo godina da bismo napravili prave rezultate. Nikada vam stvarni i veliki rezultati ne dolaze preko noći i zato samo vas molim za malo strpljenja i oko investicija i zato vas molim samo za još malo strpljenja za konkretna dela u oblasti ekonomije o kojima smo govorili. Sem ovih ozbiljnih tema o kojima smo već govorili, dakle i vezanih za budućnost i saradnju naših dve zemalja, reč je, kako bih rekao, čovjeku koji je živa legenda i od kojeg možete mnogo toga da čujete. I onda je on pričao i o borbama na Sijera Maestra, tamo od Granme ka Santiago de Kubi, koliko su teške bile. Govorio o hrabrosti Če Gevare. Rekao da mu je najveći problem, da mu je veći problem od neprijateljskih kuršuma bila astma koja ga je mučila. Pokazivao mi je mape i objašnjavao kako i na koje načine se svuda probijali, kako su iz dva pravca osvajali Santa Klaru. Kada sam ga pitao jesu li se plašili on, Fidel, Če i ostali, on je rekao za njih dvojicu ne znam, ne verujem, ali ja jesam. Ali čovjek je prosto neverovatan i bilo je zadovoljstvo slušati sve to, a on je pokazao ogromno poštovanje prema Hoseu Martiju koji je učestvovao u toj, iako je bio od španskih roditelja, dakle, u borbi protiv španskog kolonijalizma, a naravno nemaju ovde previše reči hvale za ono što oni nazivaju od 1902. do 1959. američkim kolonijalizmom, tako da danas su, videli ste, iako ne preterano bogati, svi srećni, zadovoljni, raspoloženi, sa $30 platom, ali veoma uspešni jer imaju besplatno zdravstvo, imaju besplatno školstvo, ljudi su čisti, uredni, svuda na svako mesto, to vidite. A i za ovaj kompleks nam je pričao u kojem se mi sada nalazimo, govorio nam je Raul Kastro. Ovo je nekada pripadalo Batisti sve i Batistinom režimu, dakle do 59. do 1. januara 59. I ovo je služilo da Batista dovodi američke golf igrače, dakle, i da oni ovde uživaju. Onda je to država preuzela i od tada to služe kao rezidencijalni objekti, uglavnom za njihove goste. I malo toga se menjalo, tako da ovo kako ovde izgleda ekskluzivno nije tako ekskluzivno, ali je prosto jedna divna zemlja, jedan divan prijateljski narod i velika čast je bilo razgovarati i sa Raulom Kastrom, ali i sa svim drugim našim domaćinima ovde.